Janjuš je odlučio da se skloni od gradske vreve i pobegne na crnogorsko primorje, posveti se sebi i svom detetu. Njega smo zatekli na jednoj od plaža i porazgovarali sa njim o bivšim i novim ljubavima, ćerkici i njihovom slobodnom vremenu. Došao si sa detetom, posvetio si se u potpunosti kruni. Kako izgleda jedan vaš dan? Pa samo sam izašao jedno veče i to samo na kratko. Sa njom mi je najlepše, sa njom najviše volim da provodim vreme. Preko dana se sunčamo, kupamo, uveče prošetamo, idemo da jedemo. U suštini top nam je. Da li si se čuo sa Majom? Ne, sa njom se ne čujem. Niti me zove, niti piše. To se završilo kada smo izašli. Tako će naravno ostati, rekao je Janjuš.